Posetili smo frizera Aleksu Levi kako bismo saznali šta je u trendu ovog proleća kada je u pitanju kosa. Uputili smo se kod jednog od najboljih beogradskih frizera Alekse Lavi kako bismo saznali šta je u trendu ovog proleća. Prolećni trend za ovu godinu se ne razlikuje puno od prošlogodišnjeg. Možda se samo ubacilo uz pastelno taman izrastak i što je jako dobro, vratila se tamna boja kose. Znači, vratio se taj neki prirodni sjaj i sve. No, godinama se borim s tim da je trend negovana kosa. I sad ove nove i mlađe generacije prate to. Znači, nije sad samo bitno naš ofarbati kosu, ovo ono je kao super, dobila sam pastelnu boju. Da, pri tome da znaju gledateljke da za pastelnu boju kosa mora da se dovede do bele boje. Samim tim koristi se blanš, koji je u našem poslu najagresivniji. Znači, samim tim treba da neguju kosu, bez obzira da li je proleće, leto, zima, ali naravno postoje kolekcije i tretmani koji su za proleće, za leto, za jesen, za zimu. Kao što postoje cipele, tako postoje tretmani za kosu, za svako doba. Pitali smo ga i za mišljenje o sve popularnijoj prirodnoj kozmetici za negu kose. Pristalica sam prirodne kozmetike, ali da bude ipak malo savremenije od bakinih recepata. Znači, nisam za to, žumance i to. Sva sreća i mnoge jake kuće i kuće s kojom ja radim su ubacile, more da prate, jednostavno, to je sad svetski trend, ubacile su kolekcije koje su na prirodnoj bazi i biljno i sa intim ima dosta proteina, ulja i svega, što je potrebno kosi. Tako da, nisam pristalica ni Instagram frizura, ni Instagram šišanja, ni Instagram lečenja kose. Znaš, ja sam ipak možda ona stara garda frizera koji prati neke te trendove, Instagram i sve to, ali sam više za to, znaš, ipak sam ja frizer, pitaj mene. Jer ti ne znaš ko ti je dao savjet preko Instagrama i šta je to. Aleksa Lavi je za sve naše gledateljke imao i jedan dobronameran savjet. Prodavačica u nekoj parfimeriji, sada ne imenujem, nije stručna da da savjet. Znači, ja pretpostavljam da moje kolege bi se složile s tim, ako ste u prolazu pored bilo kog salona, bolje svratite kod tog frizera da vas posavjetuje, pa može da vam preporuči nešto iz tih parfimerija ako on nema kod sebe, nego da vam jedna prodavačica koja je završila trgovačku školu donosi odluke što je dobro za vašu kosu. Zanimalo nas je i da li su u brzom vremenu u kakvom živimo popularni i brzi tretmani za negu kose i koliko su delotvorni. Pazi, tu su kuće s kojima mi radimo, isto prate taj brzi život, taj svetski trend. Postoje tretmani koji su 60 sekundi, 3 minuta, ali ja opet sam pristalica da sve to ide korak po korak i ne može bez 20-25 minuta. Za kraj razgovora pitali smo Aleksu koliko su naše sugrađanke posvećene nezi kose. Volim u ovom gradu da vidim zdravu, lepu kosu, nebitno da li je to moj klijent ili nije moj klijent. I godinama se borim za to i stvarno mogu da pohvalim ove nove generacije da su dosta pažljivije za kosu, pri tome dosta biraju frizere. Znači, najzad je i kod nas, kao i u svijetu, ostao je kvalitet.